Pa to je Kit Kat. Vanessa ima mali, Leslie ima srednji. John je dobio ogromnu porciju. A kakvog je ukusa? Ne zna se. Sad ću skinuti nalepnicu. To su njort bombone. Cool. Odmah ću da probam. Kako je super! Unutra ima toliko njort bombona. Neverovatno. Sad ću slomiti čokoladicu. Wow, unutra je sve što? John, šta radiš ovdje? Ovo je samo moj Kit Kat i ovako ima malo. Pa dobro, onda sad ja. Ne. Ja sam sljedeća. Da vidimo sa čim ja imam Kit Kat. Unutra su čokoladne bombone M&M's. Wow, kako lijepo. Jedva čekam da probam. Da, sjajno. Baš mi se sviđa. Da, divno. Jao, drugari, šta je? Hoćete i vi? Dobro. Uzmite jedan štapić. Hej, John, daj mi. To je Leslie meni dala. Jao, to je bolelo. O ne, moj nos. To je bilo neprijatno. Šta ste uradili? Sada ne mogu ovo da progutam. Ne brini, Leslie, ja ću ti pomoći. Eto, prijatno. Okej, sad je more. Konačno. Dakle, sad čim je moj Kit Kat? Sa marshmallovom. Vreme da izvadim. Wow, divno. Sad ću odlomiti jedan štapić, tako je. Hej, čekajte. Pa to je moja čokolada. Hej, šta radite? Prestanite. Mada, sad me zanima ko će više pojesti. Leslie, nemoj li da misliš? Ovo je moja čokolada. Juj, to je bolelo. To je bilo moćno. Juj, polomio sam Kit Kat. Wow, unutra je neko punjenje. Neverovatno. Sad ću probati sve zajedno. Baš me zanima kakav je ukus. Jao, zalepio sam se. O ne, što da radim? Ne mogu da se odlepim. Hajde. Uspeo sam. Super. Jao. Devojke, oprostite mi. Stvarno nisam hteo. Wow, kako mala porcija sladoleda. Vanessa, nemaš sreće? John ima srednju porciju. Blago tebi. A šta je kod Leslie? Hajde da vidimo. Ne mogu da verujem. Nikad nisam vidjela toliko sladoleda. Pitam se kako će Leslie pojesti toliko. Ne, John, ne treba joj pomoć. Dakle, Vanessa počinje. Da, sama ću pojesti svoj sladoled. Treba mi mala kašikica. Tako je lijepa i zlatna. Ona savršeno odgovara za moj sladoled. Odmah ću da probam svoju porciju. Divno. Mada mogu jesti i bez kašike. Da, to je prelepo. Juj, moji zubi. Smrzli su se. To je loše, to je vrlo loše. Pomozi mi. Moji zubi, moji su. John, šta si uradio? Popravljaj. Žao mi je, ali ne mogu ništa s tim. Okej, sad ću da probam svoj sladoled. To je tako ukusno. Poješću sve do kraja. Da, svaka kugla ima svoj ukus. To je ukus pistaća. Jao, hladno mi je. Pomozite, ne mogu da se pomerim. Johne, kako si? Ups. Pa barem smo ga izvukli iz leda. Okej, sad je moj red. Dakle, treba mi veća kašika. Odmah ću da probam svoju porciju. Da, to je tako ukusno. Pravi užitak. Joj, još nisam pojela ni jednu kuglu, a već mi je tako hladno. Joj, smrzla sam se. Dobro, ostalo još malo. Sigurno ću uspjeti. Hajde, još malo. Joj, gotovo. Smrzla sam se. Ne mogu više.
Drugari, pomozite mi! O, ne! O, pa to je Labubu, kako je sladak. Čekaj, Vanessa, pa to je Johnov Labubu. A ti imaš svog. On je veći. Da. Joj, a Leslie je dobila tako malo. Ti počinješ. Hajde, probaj ga brzo. Šta je, Leslie? Ups. Šta si uradila, Leslie? Nemoj bacati svoju igračku u mene. O, znam, sad ću da ti vratim. Jo, kako sad da ga uhvatim? Uhvatila sam ga. Tako ukusan. Šta nije u redu? Ma ne, sve super. Sad jemo red. Samo mojim Labubom nešto nije u redu. Šta je unutra? Unutra je mala igračka. Tako je slatka. Gledajte, sad ću da je pojedem. Kako si mogao? Okej, sad ja? Ali kako da zagrizem tako velikog Labubu? Tako je tvrd. Ništa ne uspeva. Okej, sad ću da mu otkinem glavu. Hajde! Šta nije u redu? Zašto neće? Hajde, treba mi pomoć! Drugari, kako ste? Je li sve u redu? Gde je samo Vanessa? Evo je! Pogledajte kako je smešna. Hajde, pomozite joj da skine tu glavu. Uspelo je. Wow, Vanessa, samo pogledaj. Unutra su neke lepe bombone. Odmah probaj. Da, sad možeš sve to da pojedeš. Blago tebi. To je tako ukusno. Hoću da pojedem što više. Da. Znate šta? Sad ću da istresem sve to. Joj, kako teško. Ne brini, sad ću da ti pomognem. Gledaj, mogu podići ga jednim malim prstom. Uspelo je. A sada izvoli. Otvaraj usta. Kako cool. Da, super. Navalite društvo. Ko će biti prvi? Leslie, hajde ti. Šta si dobila? Ovo je smrdljivi plavi sir. Odvratno. Leslie, a sada probaj. Kako ti se čini? Jao, izgleda da nije lep. Okej, a šta je John dobio? Hajde da pogledamo. Ti imaš srednji komad plavog sira. Nemaš sreće. Ideja. Sad sam mađioničar. Mogu da učinim da ovaj komad sira nestane. Eto, uspelo je. Baš je super, zar ne? Ups, Vanessa, žao mi je, sad ću to popraviti. Eto. Čekaj, a šta to ponovo smrdi? Johne, ispod šešira ti je sir. I morat ćeš da ga ipak pojedeš. Hajde, otvori usta. Odlično, svaka ti čast. Žvači. Uzmi još malo. Ne, to je odvratno. Neću više. Fuj. Vanessa, šta ti imaš? Hajde, gledaj. Ne, to je najveći komad sira. Nema šanse da pojedem to. Jao, šta ćemo sad da radimo? John ima neku ideju. Odlučio je da ukrasi komad sira ukusnom kremom. To je baš kreativno. Da, već izgleda mnogo bolje. Wow, kako je super! Ovo ću rado pojesti. Podsjeća na tortu. Da, to je ukusno. Hoću još jedan komadić. Divno. Čekajte, ne. Sad sam osjetila ukus sira. A što se vi smijete? U redu, sad ću vam pokazati koliko to smrdi. Eto vam. Jel vam sad smiješno? Ako vam se dopao naš izazov, obavezno stavite like i zapratite naš kanal. To nam mnogo znači. Ćao, vidimo se sasvim uskoro.